povređena si? Hej, ne, dobro sam. Sigurno? Da, ja nisam gledala kuda idem, ali dobro sam. Da. O, hvala Bogu. O, princ Hans od Južnih ostrava. Princeza Ana od Arendela. Princeza? Moja gospođa. Zdravo. Ponovo. O, čovječ. Ovo je čudno. Ne, nisi ti čudan, mislim, ja sam čudna, ti si divan. Čekaj, šta? Izvinjavam se što sam princezu od Arendela udario konjem i za sve posle toga. Ne, u redu je. Ja nisam ta princeza. Mislim, da si udario moju sestru Elsu, bilo bi... Ja znaš. Zdravo. Ali, sreća tvoja, to sam samo ja. Samo ti? Zvona, krunisanje. Ja treba da idem. Moram da idem. Ja treba da idem. Zdravo. O ne.